radi se na tome da kroz vreme unapredimo i poboljšamo računarsku opremu, jer su zahtevi savremene uprave takvi da je potrebna jedna informacijona tehnologija koja može njima da odgovori. Građanima je ostvarivanje prava olakšano kroz naše elektronske servise, tako da imamo uspostavljanje elektronske uprave i to se čini na jedan jako dinamičan i dobar način, tako da mi već negde oko 100 upravnih postupaka smo obezbedili da se rade putem elektronske uprave, a ideja je da i ostatak tih poslova kroz neko dogledno vreme ostvarimo da radimo, znači da dođe do potpune digitalizacije i uspostavljanja elektronske uprave u potpunosti. Imamo situaciju da smo obezbedili za sve naše sugrađane da mogu izvode iz matičnih knjiga rođenih, izvode iz državljanstva, da vade na teritoriji cele Republike bez obzira na mesto rođenja, što je jako značajno jer smo uneli sve podatke iz matičnih knjiga u elektronsku bazu podataka. Verujte da taj posao nije bio nimalo lak i da je kroz neke republičke propise bio propisan da bude završen u godinu dana, međutim, kada sam došao na funkciju, ostalo je još 4 meseca. Za ta 4 meseca je kompletna baza podataka formirana i sada imamo jednu situaciju da smo u mogućnosti da izdajemo izvod iz matičnih knjiga i državljanstva na teritoriji cele Republike bez obzira na mesto rođenja. Unapredili smo i rad lokalne poreske administracije. Mi smo imali prošle godine projekat Švajcarske agencije za razvoj. Taj projekat se zvao Reforma poreza na imovinu i kroz taj projekat bili smo angažovali 16 lica na terenu koji su izvršili popis svih objekata i merenje kvadratura svih objekata, tako da smo sada došli u situaciju da možemo da u potpunosti naplatimo porez, imajući u vidu da je jako loše bilo to što je veliki broj objekata, kako građevinskih objekata u kojima se stanuje, tako i privrednih objekata, bio van sistema i tu nije bio ubiran porez. I time smo uspostavili princip pravičnog i jednakog oporezivanja i mogu da kažem da je to nešto što je jedan od osnovnih principa poreske politike u svakoj savremenoj lokalnoj samoupravi, a svakako je time i uvećan prihod koji se sliva u budžet grada po tom osnovu. Vozni park je bio dosta zastareo, imali smo situaciju da imamo veliki broj vozila koji su bili van upotrebe. Vozila sa pređenom velikom kilometražom, jedno vozilo nije bilo ispod 300.000. Mi smo već nabavili 2 vozila, prodajemo stara vozila jer se naprosto ne isplati da se velika sredstva izdvajaju za njihovo održavanje.